dana. Nije, 27. Meni je hladno dana. Pa to je okej. Nema. TV Štenera. A to! Samo TV Štenera. Akcija. Dobar dan. Dobar dan. Kaj ste kaj? Pamti mi bolje dane. Onda idem dalje. Hvala ti dan. Da, ali ovako im ne moraš dati. Pa dobro, da meni došao na Dvojković, ja bih uštedio 300 kuna, samo 150. E, sad ćemo nešto reći normalno. Biti, biti to je nama, bro. Ja sam razmišljam o tome, jer kako će tako 300 daći. Pa evo te, ja dok stružim u 300 daći. 5 minuta do starta. Dobro, već sam stigao. Evo, ovo je za TV Štenar, pa reci nešto. Evo, evo, ova lijepa majca s jučerašnjih utrke. E, super. Evo. Zavrti tu. Bravo. Znaš kakav stisak ima ruke? Zašto da vede se mi? Da, je. Dobar dan. TV Štena. To ide na kratko i opet ić. Dobar dan. Bolje spore. Dobar dan. TV Štena. How are you? How are you? Što da kažem? A ne znam, nemojte malo. Onda dobro. Mislim, pa kaj ti snimaš? TV Štenara danas snima jedan dok, evo vidim. E, ali si sorry. Ja treba šta reći, evo ja ću samo kratko. Dakle, kao što znate, ovaj vikend je maraton, podizanje brojeva u subotu, ali evo sutra će biti konferencija za tisak u ovome Hiltonu. Biće nas tamo par u 12 sati, trebalo je biti u 11 na Z1 u 3 sata ćemo Kordić ja nešto valjda reći, nema pojma. Pa ćemo evo tako malo oko toga i vidim da danas je manje ljudi jer normalno ljudi se čuvaju. Za šta se savjeti čuvaju ljudi? Za jednu trku. Za jednu trku ovaj vikend. To 5 km. Ne ništa, vreme nam je dobro, temperatura puzdanje. Spremni, hop! Shit!